Čekam te 5 minūte. Glekaj imam. Da, nemam snima, nemam snima. Glekaj imam. Nemam snima. Rekao sam ti da sam kupio novu kameru, nisam vjerovao. Dar ko je? I da pogledaj kako izumira. Prebolio sam. Cool. Cool. Ovoga. Čekaj, snimaš sad ili? Da. Da, nemam snima, please, se bori. Nemam snima. Da, ajmo nešto raditi, ne znam, snimit neko imam. Ajdemo do mate. Možda. Nemoj snimat, ti što se dobro, dobro. Evo. Biti likovi kapić. Pa da. Hele! Dobro. Mi nismo... Na gliku, gledam gliku. Di? Gle lik piše tamo, gdje ga snimaš. Ne, ali piše, kaj radi? Sam stoji. E! Ali, namo dalje mi. Kaj radi samo? Pa nemam pojma. Dobar, nema veze, ajde, neće idemo mi, kaj. Nemam me snimat. Cijelo vrijeme mi je bilo onako ono, blurano onako, kad sam dolazio, nemam puno kaj. Kaj je to? Fuck! E, gledam. Bravo. Gle lika. Au, Isuse Bože. Ček, to je li to ono opet? To ono lik koje piše. Kaj je? Kaj je? Dobro, daj. Gle lika. Korak. Nemam pojma, daj ga šutni, ja ne znaš. Daj ga šutni, ono. Ne, neću se. Mislim da je pijan, ili nešto. Okej, mislim da idemo ovo. Ajmo mi odavde, ajmo. Fuck, Isus, da bođi se. Ti mu vidio facu, snima ga, snima. Pa naravno da sam vidio u facu, vidi. Čupar, nisam skužio, čekaj, kaj je bilo s tvoj. Debili se, bolj, ajmo ga snimit. Zato, naš šanse da idem snimit tog lika, viš da nas je napadao, kaj je tebi ono? Ne, daj čovječ, onak možemo ga stavit na YouTube, da, onak. To je sam stari deda, ne, pijani. Ja, bolj, idem, na šanse. S čurnom pacom, onak, daj, ajmo ga snimit, ti se boži, si još. Ček se. Da to oni se boži. Kak je došao tu? Se boži, daj, kaj, jel to oni se boži? Snime ga, sad ga snime, sad nemoj pobjeć. Kaj radiš se boži? Ne znam. Ej, jel si ti u redu onak? Oprostite, jel vam treba pomoć? Koji vrag onak? Idemo do Mati, ne, nema šansa. Da sam pijan. Okej, znači, Matija, studeni... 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 Aha, otvoreno. Pusto. Creepy. Koji kat? Peti kat.